Posle sinoćne emisije pitanja gledalaca, koje nije prisustvovala Luna Đogani iz zdravstvenih razloga, Marko Miljković svoj drago je prepričao najbitnije detalje, najpre vezane za njene roditelje, čiji odnos je gotov netreperljiv. Bilo je svađa na početku, ali neću ništa da ti pričam, dok ti ne bude bolje. Nije bilo prljavog veša za promenu. Moraćeš uskoro da se priključiš, rekao je Marko, a onda istakao. Marko se potom pohvalio Luni pozitivnim pitanjima gledalaca koji su pristizali za njega, mahom dajući do znanja svojoj dragoj da su njegovi postupci ispravni. Ja sam imao lepa pitanja uglavnom, istakao je Miljković. Koja pitanja? Bila je znatiželjna Đoganijeva. Kao na primer, volim te što ne daš nikome da se meša u tvoju ljubav i da li si srećen da te još više volimo što ne daš nikome na tvoju ljubav, rekao je Marko. Marko i Luna su potom detaljnije porazgovarali ispod prekrivača kako ih ostali zadrugari ne bi prisluškivali.